Malo dvorište u Bačkoj Palanci krije mnogobrojne egzotične voćne vrste. Za većinu nismo ni čuli, a kamoli probali. Indijanska banana, guava, feđoja, vuči trn. A sve je počelo još dok je naš domaćin bio u osnovnoj školi, pravnik po struci Dragan Pavin. Kad se prvi kiwi recimo pojavio u našim prodavnicama, ja sam bio četvrti razred osnovne škole, ja sam seme tog kiwija posejao i dan danas moj muški kiwi iza leđa koji je, on je u stvari taj koji sam ja eto u četvrtom osnovne škole posejao iz prodavnice prvi kiwi, od prvog kiwija koji se pojavio. I tako da ta ljubav se samo, jel tako, iširila. Uspeo sam vremenom mnoge biljke koje sam želeo, jel, koje vreme sankcija nismo mogli da nabavimo u Srbiji, nismo mogli da gajimo. Vremenom uspeo sam, jel tako, te neke biljke, raznorazne voćke da nabavim, tako da eto, sa zadovoljstvom je da vam predstavim nešto najinteresantnije što trenutno imam u dvorištu. Gajanje kivija nije više nepoznanica, uslovi su takvi da se gaji u dvorištu, posebno ako je kuća na severnoj strani, zbog zaštite od zimskog vetra i ako se ima plodno i blago kiselo zemljište, obilje vode. Međutim, eksperimentima nikad kraja. U Draganovom dvorištu zastupljen je malo drugačiji kivi, sitniji, bez dlačica i jede se s korom. Arguta ima manje plodove, ali ona se jede sa kožom. Znači, ne ljusti se koža, aromatičniji su i arguta, recimo, sazreva u septembru, što je dobro malo, što kaže, duži period konzumacije, a recimo klasičan kiwi kreće zadnje nedelje oktobra, prve nedelje novembra sazreva, znači pred samu zimu. A, kažem, i arguta je vrlo, vrlo se jednostavno lagano gaji, mora da bude muška i ženska biljka, tako da u tom slučaju rađa svake godine i ne bude neke problema. Mi smo za sad imali samo jedne godine problem sa mrazom. Znači, eto, ja kiwi imam od 90. godine, imam ženske biljke kiwija, tako da, eto, tada, samo 2012. je ozbiljno oštećenje, kad je bilo ovde minus 27. U dvorištu, samo tad je bilo neke štete od mraza. Biljku feđoju je pre desetak godina Dragan proizveo iz semena koje je nabavio u susednoj Hrvatskoj. A s obzirom da je redovno cvetala, ali nije rađala, morao je zbog potrebe oprašivanja nabaviti još nekoliko biljaka. Plod fežoja je veličine kao sitnija šljiva, onako zeleni je plod. Interesantno je kod nje da je ona u sredini kada se raseče, dubište kašikicom da se jede. Njena onako sredina je kašasta, onako malo je ređa konzistencija i tu je, onako ukus je aroma divlje jagode. On baš klasiča divlja jagoda, a okolo je više vučen ananas, onako kiselkasta, belo, malo kiselkasto slatko i kažem, plod je izuzetno isto lep i kažem, i najviše joda od svih vrsta, čak i koža, njena kora, posle konzumacije se osuši, samelje su prah i u raznim delovima sveta gde se ona gaji plantažno, koriste se kao začin, taj začin za razne čorbi, jela. Tako da je, eto, cijela biljka je lepa i plod je apsolutno upotrebljiv i kažem kao začin i kao lepa voćka, a i kao lek koji ima nedostatak joda, jel tako? Jagoda guava je sada u cvetu. Intenzivan miris širi u jutarnjim satima, kaže naš sagovornik. Ona je otporna, sve ove biljke su otporne na sve bolesti, nikakve štetočine nemaju, ne traže nikakvu hemijsku zaštitu, što smo rekli. Jedino traže pažnju i adekvatno đubrenje, da bude dobro zemljište, zalivanje, što više sa kišnicom, manje sa ovom vodom iz vodovoda i kažem tako da može uspešno, bez problema da se gaje. U našim uslovima, kažem, samo guava, kažem, mora tokom zime u zatvoreni prostor, negrejani obavezno svetli, negrejani zatvoreni prostor. U centralnom delu dvorišta nalazi se kaki jabuka, posađena još davne 97. godine prošlog veka. Moram imati poziciju da je kuća severna strana. Znači, to je uslov za kaki jabuku, jer negde prilike ona do minus 18. Je neki njen do minus 20, otprilike da ona izdržava zimu. I problem su ti zimski hladni vetrovi. Ako je na nekoj otvorenoj poziciji, nju onda jednostavno tih vetrova dođe do oštećenja. A kažem, ako je kuća severna strana, onda ona može uspešno se gaji u našim prostorima. Nažalost, nju napadaju ovi smrdibube, kako je mi narodski zovemo,
poslednje 3 do 4 godine kako se pojavila najezda, znači velika oštećenja, pravi ne postoji, ne vidim način na koji za sad mogu da se rešim, jedino ako se smanji njihova populacija. Imamo ovde isto, ajde da izdvojim još, imam mongolsku borovnicu, kako se kod nas zove, ja se zezam, mislim, šalimo se, niti je iz Mongolije, niti je borovnica. Znači, ona je ovde naš evrazijski kontinent, potiče, ona je autoktona u našim prostorima, samo što su neke države, Poljska, Ukrajina, Kanada, uspeli su da izvrše selekcionisanje tih divljih primjeraka, tako da su dobijeni neki kultivari koji imaju krupniji plod i malo lepšu aromu. I inače, ta mongolska borovnica krenula su plantaže ozbiljno u Hrvatskoj. Posebno, već ljudi imaju po nekoliko hektara plantaže. Njena je velika prednost što u odnosu na klasičnu borovnicu nema nikakve veze. Ona je u stvari mala jabučica. Nema nikakve bolesti, ona pH zemljišta može da se gaji na svim zemljištima, raste kao mali žbun ili veliko drvo i sazreva u maju mesecu. Znači, to je velika prednost u blizini gradova, da ljudi mogu to komercijalno da gaji, lako da plasiraju taj proizvod koji je što kaže, nutritivno i ekološki potpuno bez ikakvih hemijskog tretmana. Kaže, pre svega ljubav i neko onako posvećenost i znanje i kažem, dosta traganje za nekim novim informacijama, šta i kako. Kod nas je to sve ograničeno. Kod nas ne možete kupiti ovu biljku legalno kao voćku. Kažem, ne postoji mogućnost. A recimo u Hrvatskoj može, ali koštaju jedna fošta između 40 i 50 evra. Dragan je blagovremeno odustao od nekih vrsta kada je, kako kaže, shvatio da im treba hemijska zaštita što on ne praktikuje. Za sada ovo je samo Draganov hobi, ali namera mu je da se u narednom periodu fokusira na indijansku bananu i bobičasto voće. Napravi možda manju plantažu te učini da svi mi probamo bar neku od ovih voćnih vrsta. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.